Dobro veče. U večerašnjem izdanju emisije U ritmu nedelje jedna neobična gošća, a meni je, evo, pružila izuzetno zadovoljstvo, Nevena Bučo iz grupe The Frajle. One će gostovati 7. aprila u gradu Užicu. Večeras ćemo da najavimo ovaj koncert, ali ćemo pričati takođe i o njihovoj dugogodišnjoj karijeri. Nevena, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, hvala. Pre svega, dobrodošla u naš grad, među Užičane. E, pa hvala, ja jako volim vaš kraj. Evo, da, baš smo pričali i volim privatno da dolazim ovde kod vas. Mm-hmm. Obožavam Užice, volim Arilje, volim Taru, ali je, evo, još divan povod pored toga što privatno dolazim, pa da napravimo i tako koncert. Tako je, da napravimo i koncert. Imali smo prilike prošle godine da vas gledamo na trgu na Zlatiboru. Dosta Užičana je bilo i evo sada, već u aprilu, imamo to zadovoljstvo da vas, kao što si rekla, ugostimo ovde u našem gradu. Naravno, vi ste iz Vojvodine i sad, kada si mi pomenula da voliš ovaj kraj, moram da te pitam zašto, s obzirom da je ovde potpuno drugačiji teren. Pa baš iz tog razloga. Dakle, baš tebi je ovo egzotika. Nekada. Meni jeste ovo egzotika. Iskreno, ja naravno volim Novi Sad i Novi Sad ima neku posebnu čar i to je, ajde da kažem, moj grad negde jako, jako blizak srcu. Međutim, ovaj kraj po meni ima stvarno, imate puno, puno bogatstva, imate divnu prirodu, ljudi su jako druželjubivi, vrlo onako, što ja kažem, sve onako domaćinski, pa hrana predivna. Jesu vas lepo dočekali, moram da yes, bismo se yes, pokazali kao pravi domaćin. Tako da se ja nekako u ovom krajevem onako stvarno osjećam, da kažem, kao kod kuće, ali imam puno tu prijatelja i divno je i baš ta neka možda razlika. No i sad, jeste divan, ima naravno, to je sve tako lagano, pa ljudi vole opušteno, ovde je malo onako dinamičnije, da, možda malo temperamentnije. Tako je. Spodno konfiguracije. Tako da ja volim i jedno i drugo, evo. Ali moram da priznam, kada nam dođu tako ljudi sa strane koje gledamo svakodnevno na TV-u, onda uvek volimo svašta da ih pitamo. Pa evo, ono što je taza, što bih rekla, je Evrovizija. Želim da se dotaknemo toga, vi ste bile potpuno drugačije, a opet ostale verne sebi, bar kada je vaša pesma u pitanju neka, tako, tako je. Zanimljiv, interesantan nastup. Ono što si mi rekla je da ste vi onako organski to predstavili. Dakle, čuo se svaki instrument, glas i želala ste da ostanete verne sebi. Kako si doživela ovogodišnju Beoviziju? Ja želim samo da kažem i tebi, ako možda ti nemaš neke statističke podatke, ali da je zaista ovogodišnja Beovizija bila jedna od najgledanijih u odnosu na, recimo, protekle godine. Da, negde sam to pročitala. Da. Jeste, mi smo se prijavila sa pesmom Neka koje smo radile zajedno u saradnji sa Barcelona Balkan Gypsy Orchestra. Divno je što su tu muzičari, ajde da kažem, iz cele Evrope. Tu pesmu je odsvirao jedan Francuz, Španac, Italija, Grk, tako. Baš smo želele takav miks. Autor pesme, Nataša je radila muziku, zajedno smo nas dve radile tekst. I baš smo htele da napravimo jedan miks ritmova sa juga. Dobro. I nekih nota, naravno, sa severa, pošto smo mi Vojvođanke i kad Frajle naprave, da kažem, interpretaciju te pesme, a muzičari ovi to odsviraju, dobio se jedan miks koji, rekli su nam kolege, malo ima nešto tradicionalno, tako je. Postoji ta jedna tradicija i mislim da je Srbija je jako bogata tradicionalnom muzikom i u ovim krajevima imamo jednu divnu, bogatu muzičku tradiciju koju smo mi htjele da prezentujemo i da napravimo stvarno jednu sinergiju svega toga zajedno sa muzičarima koji su iz Evrope. I na taj način da predstavimo, dodali smo naravno i tu violinu, koja je takođe jedan specifičan instrument. Ti si sve vreme svirala gitaru, ali tako? Jesam. Teško to ukomponovati sad, da sviraš i da pevaš,
Meni je, pa nije... recimo, nekome ko sam pokušala da svira instrument. Nije, međutim, na samom nastupu, ja nisam svirala gitaru i uživo, baš iz tog razloga, zato što smo napravile malo drugačiji koncept za samu Beoviziju, jer smo imale koreografiju. Pa je teško to sve... Da, koreografkinja, glumica i rediteljka Višnja Obradović je radila sa nama, jer ipak Beovizije, kako da kažem, nije samo pesma u pitanju, nego specifičan nas. Da. Pa smo mi iz tog razloga napravile jedan, ajde da kažem, dodatak svemu to. Ome, naravno, Predrag Đuknić koji je uradio sve te kostime i tako. I mislim da mi smo zadovoljne, stvarno jesmo, što se tiče našeg ulaska u finale i koliko evo ljudi se javlja, koliko im se sviđa pesma i javljaju se čak i iz Makedonije, iz Hrvatske i tako. Interesantan je festival kao festival, mogao se široki opseg muzičkih žanrova. Tako da, evo, ja ovom prilikom i želim sreću našem predstavniku. Luka je vrlo šarmantan mladić koji onako ima jednu posebnu harizmu. Da. Tako je, ima posebnu harizmu i eto, želim mu uspeh u Liverpoolu. Da. Tako je, da bude dobar plasman. To je sada neki miks svega. Prosto, više Eurovizija nije ono što je nekada bila, mišljenja su podeljena da bi upravo trebalo poslati takvu pesmu koja ima neki prizvuk ove naše tradicije, a s jedne strane. S druge strane, opet hoće ovo nešto, da kažem, modernije u smislu da ima i neku konotaciju sa trenutnim stanjem možda u celom svetu. Dakle, govorimo o globalnom nivou. Tako je. Moram da te pitam, pre nego što evo započnemo priču o vašoj karijeri, kako ti se svidala hrvatska pesma, hrvatski predstavnik? Zanimljiv je bio voditelj jedan koji je rekao, ja sam se šokirao na Mama Šč, ali kad sam video šta su Srbi uradili, da imaju čak i princa od Vranja, onda mi ovo ništa nije neobično. Tako da moram te pitam, kako si ti negde eto, percipirala tu pesmu? Mislim da su Hrvati postigli to što su hteli, a to je da šokiraju. Da. I mislim da je to jednostavno nastup koji će biti komentarisan, nastup koji će biti zapažen, sama nekome pesma, razumljiv, nekome ne razumljiv. Sama pesma, kostimi, performans, sve to je u službi baš tog šoka, ajde tako da kažem. Ja bih recimo odvojila negde festival kao što imamo u pozorištu Bitev, pa sad kao to je festival pokreta, a ovamo imamo kao pozorišni festival. Mislim da Eurovizija već postaje nalik Bitefu. Dakle, nečemu što je potpuno neobično i potpuno nerazumljivo za dosta ljudi. Jer mislim da stvarno 2023. šta nas može iznenaditi? Znači, imali smo performanse, spuštali se s neba, pa stavljali neke kostime sa rogovima, pa onda su imali jedne godine one neke maske kao iz Ratova zvezda i tako dalje. Dakle, smo se oduševili kad su Italijani bili u rok. Pa da, jeste. I onda možda nekad budu i zapaženi nastupi kada neko izađe samo u minimalizmu, uzme mikrofon i peva. I onda komentarišu kao, wow, šta je ovo? Nekada takvi jednostavni nastupi stvarno budu zapaženi. Ali jeste to negde predstavljanje, ne kažem, nije samo možda predstavljanje zemlje, nego svako želi da napravi neki performans koji će biti zapažen. Tako je. Nećemo više o Beoviziji, pesma će biti slušana, jako je važno, ja mislim i po tvojom mišljenju i po Jeleninom i po Natašinom, jer tu ste negde celina, da bez obzira na vaš muzički pravac se pojavljujete na festivalima. Tako. Jeste. Jeste, mislim da je to jedno divno i korisno iskustvo i mi smo stvarno, ne samo na ovom festivalu, evo sada, što se tiče samog izbora za pesmu Eurovizije, mi smo se sad prijavile, ali recimo mi smo bile, ne znam, na festivalu Runjićeve večeri, Splitski festival, festival u Makedoniji i tako dalje. Mislim da je to jedno divno i korisno iskustvo u krajnoj liniji predstavljanja nekog novog materijala, nove pesme, nekog performansa ili već
I naravno, poznanstva koje se tamo stiču su također tako, divne. I nadogradnje vaše. Tako je, tako je, tako je. Mi smo sad evo i na ovom festivalu upoznali mnoge mlade ljude, drugačiji zvuk neki čuješ i svaka ta stvar nas kao umetnike obogaćuje, jer i sama putovanja, nastupi, novi ljudi, novi gradovi donose nama neku novu inspiraciju za stvaranje. Tako je. Kad smo već kod gradova, vi ste već krenule sa turnejom, ovom prolećnom, ili tako možemo tako da nazovemo. 18. ste u Osijeku, onda ste kod nas. 7. aprila onda idete, jel tako, Bosna. I da, onda smo, onda idemo za Tuzlu, da. Sarajevo, Mostar. I tako dalje. Šta ćemo to imati prilike da čujemo u Užicu? Šta nam to pripremate? Osim dobre energije, osim panonske melanholije, osim pop zvuka... Pa moram da kažem, nismo dugo bili ovako kod vas. U međuvremenu imali smo mnogo novih pesama, novih izdanja. Otvirat ćemo to, otvirat ćemo neke, kažem, stare pesme koje publika jako voli. Devojke da su tu, one bi rekle, ja, ima novina, ustale smo sa stolica. Dobro. Jeste, ajde da kažem da nekako se desilo to spontano u posljednje vrijeme. Naravno, kažem, frajeri su prepoznatljivi što sede na barskim stolicama. To jeste negde ostalo, ali nekom delom koncerta mi ustanemo, džuskamo, prepričavamo, imamo neke anegdote sa naših putovanja koje ćemo podeliti sa vama. I ja volim da kažem da sve ono što vas tišti, što vas muči, ostavite ispred sale. A uđemo zajedno na taj koncert i uđemo da uživamo. Đuska ćemo oko, tako da savjetujem da se obuje nešto udobno. Da možemo da đuskamo, plešemo i eto da budemo zajedno. U Užicu ste bile, nećemo sada koje godine, ali na jednom vrlo zanimljivom mestu. Hidrocentrala je u pitanju i rekla si mi evo pre ulaska u studio da ti je to jedan od najdražih koncerata. Jeste. Jer volite da svirate na tako neobičnim mestima, tako? Pa da, to je jedan od, ajde kažem, neobičnijih koncerata. I nalazi se, Jelena je izdala knjigu Kako sam postala frajla 2021. godine. I tu stoji koncert na neobičnim mestima, Hidroelektrana Užice. Svirale smo u avionu na 10.000 metara, u izlogu jedne prodavnice, svirale smo u manastiru, u bolnici, u Evropskom parlamentu u Briselu, naravno, ne znam, Lincoln Center u Njujorku, ima tu mnogih, evo ja ne znam, na pamet, imamo naravno još nekih mesta gde bismo volele da zasviramo, ali volimo te izazove. Kada nas nazovu, jedno su nas zvali kao da sviramo u nacionalnom parku, jednom u Hrvatskoj, gde okolo je, ajde da kažem, tu je vodopad i voda i tu su napravili jednu malu binu, nama je to bilo odmah wow. Aha, da, naravno, da, može. Da. Tako da volimo na nekim neobičnim mestima gde možda i nije toliko klasično kao da bude koncert, ali to su mesta koje imaju stvarno posebnu čar. Imaju posebnu dušu. I sad, kada onako pročitaju kao šta je program Gradskog kulturnog centra i vide frajle 7. aprila, onda će žena kažu, ja, eto, izlazak, pravi. Pa još da oboje nešto ravno, pa da uživam. Prosto bez obzira na onu konfiguraciju terena o kojoj smo pričali, svaka pesma nađe svoju dušu. Vi odlično prolazite kako u Srbiji, tako i odlično prolazite u zemljama, tako, ovim koje su nama u okruženju. Gde ti je negde najdraže da sviraš? A gde imaš najveću tremu, recimo? Da, to je teško pitanje. Znaš, ono kad sedneš u auto i kažeš, jao, gde ono mi danas idemo? Pa kao idemo, evo, na primjer, Tuzla. Pa, okej, ajde, da vidimo kako je u Tuzli. Neke određene, ne znam, svaki grad je stvarno poseban i svaki grad, to je podneblje. I istina je da su ljudi različiti, drugačije doživljavaju. Ima gradova, recimo, kojih su, trebaju možda malo više vremena onako da se opuste i tako. Ima gradova kojih onako kada dođete na prvo... Odmah vas dočekaju. Wow, to je to. Meni je možda najteže svirati u Novom Sadu. Pa da, nekako među svojim. Da,
uvek pogotovo, kritika. Da, to, i kada, kada recimo predstavljamo novi materijal, i kada su neki novi koncerti, i kada... možda u tom, u Novom Sadu imam najveću tremu, treba da se predstavi nešto novo, da se otvire neke nove pesme, tu su ljudi koji nas prate od samih početaka, čak i pre Frajli, i onda uvek ta vrsta kritike negde, možda su i najveće očekivanja, pa, jer da, najveće su očekivanja i ja negde tu možda i najviše imam tremu i onda kad kažu, ja kao kada ćemo u koncertu u Novom Sadu, ja kao ja, molim vas za Novi Sad moram posebno da se, da se spremi. Jeste. I ono što smo, pričale, kao što rekoh, dame će da se pripreme, a sad muškarci su to malo podozrivi. I sad kad pričam ja sa recimo nekim izvođačima, oni kažu, ma one bre žene dovedu muškarci, dovedu na, na koncert koji mi praviš društvo, onda je ne odbije, pa ajde ti pravim društvo. I onda si mi rekla da većina njih otprilike prvih 15 minuta već drži ruke, je li tako? Da, kao da, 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 da. Jeste naša ali, velika publika, jesu ali, žene. Ali razbili su predrasude, ja? Jeste, velika publika, jesu žene, naravno imamo dobro i mušku publiku, čak mi i kažemo, momci, dođite na naš koncert, ima jako puno žena. Tako, ako ništa drugo. Ali međutim, i onda kada, kada ih pogledamo, ako dođu recimo sa devojkama ili ne znam, sa ženama i to, oni uglavnom bude ovako, možda na prvi 10-15 minuta i tako, onda posle toga bude ovako, onda posle toga bude ovako. Šire se ruke. Što i jeste negde, ja kažem da jeste možda malo i predrasuda, jer istina, mi smo ženski bend, pesme jesu ljubavne i to jeste ženska emocija gde se žene najviše pronalaze. Ali mislim da sam koncert kao takav je jedna vrsta performansa i mi tu negde i pričamo i te anegdote i tako i kada naravno sviramo neku i našu i tradicionalnu muziku i imamo ovdje da kažem pored našeg autorskog materijala i neke obrade i to je jednostavno mi smo napravili to kao jedna vrsta paketa performansa, nije klasičan koncert kao takav i negde možda se i one tu iznenade. Pa jeste, ali mada ste i prepoznatljive po tome, da uvijek onako budete kao što si rekla, evo i da pričate anegdote, dakle nije dosadno, ja sad stojim tu i pevam i to je to. I mi naravno jako volimo mušku publiku. Naravno. Reci mi, što se tiče pesama, dakle tekstova, muzike, tu zajedno učestvujete, je li tako? Tako je. Vas tri, bilo je vas četiri, sada vas je tri, od 2009. godine postojite, dobro se slažete, dobro funkcionišete, isto razmišljate, pretpostavljam, jel? Jeste. Jel ima nekih onako nesuglasica nekad? Pa, što se tiče pisanja pesama i sve, zajedno pišemo pesme, mada se desi, zavisi u kojoj kombinaciji, koja je u fazi, kakvoj. Nekada se desi, recimo nekada je u jako kreativnoj fazi i dođe i kaže, cure, ja pogledajte, napisala sam 5 pesama i tako. Nekada pesme radimo zajedno. Međutim, kada krene sve to da se snima, mi izaberemo materijal i krene da se snima, tu dolazimo možda do nekih nesuglasica, kako će to sve da izgleda, da zvuči i tako. To je možda tema neka gde mi najviše imamo nekih rasprava. Ja kažem, mi kad odemo na privatan odmor, ako odemo recimo na more bez posla, to je savršen odmor. Mi se slažemo, savršeno. Da, ali ovako, kada je u pitanju ta kreacija, tu imamo možda neka različita mišljenja, ali uspevamo to da prevaziđemo. Tu su i saradnici, naši muzičari, tako imamo tim ljudi koji rade i nekako to gledamo da stvarno bude pakovanje svega toga na način da će se svima svidati i da imamo jedan proizvod koji će, krajnji proizvod finalni koji će biti super. Plasirati. Tako da evo već 14. godina, u maju mesecu slavimo 14. rođendan. Divno. Reci mi, kako je svirati gitaru? Ti si, pretpostavljam, negde najonako upečatljivije kada dođeš. Jelena je ta koja onako voli da koketira sa publikom.
Nataša je opet isto tako dominantna, ali ti si nekako najupečatljivija upravo zbog te gitare koju sviraš. Sa koliko godina se javila ta ljubav prema gitari? Ja sviram od svoje 13. godine. Mene je tata naučio da sviram gitaru. Jelena je isto imala priliku da svira gitaru. Međutim, kada je shvatila da sviranje i držanje žica jako boli i da ne može da se imaju oni dugački nokti, ona je tu odustala i rekla, ipak ne, ja ću možda da sviram klavir. Recimo, Jelena zna da svira klavir, Nataša isto. Ali ja nisam imala priliku i nije ni jedna od nas da nismo imali priliku da idemo u muzičku školu. Mnogi misle da mi imamo muzičko obrazovanje, međutim u to vreme u Somboru nije bilo uslova da idemo u muzičku školu i ja kako sam naučila da sviram gitaru, sve sam pesme skidala po sluhu. Tada je to bilo aktualno da se skida recimo EKV, Balašević i tako sve tada što sam slušala. I negde kada, čim sam krenula da sviram instrument, ja sam krenula odmah da pišem i da komponujem. I tu je Jelena takođe bila, jeste da je bila mnogo mlađa, ali mi smo zajedno krenula odmah da pišemo pesme. I negde ta gitara je deo mene, ona je srasla. Ja sam gitaru svirala u srednjoj školi, pa sam upisala fakultet u Novom Sadu, pa sam svirala i tamo. Bilo kad si na žurkama, Tako je, uvek. I negde, možda baš iz tog razloga, i sada kada pišem pesme i kada stvaram, pošto nemam tu vrstu muzičkog obrazovanja da znam note. Ali tu su akordi. Ali tu su akordi i negde sve što... muzika je takva da na drugačiji način je prezentujem i drugačije doživljavam. I to možda kada neko... Mada ja i dalje kažem, divno je, recimo mi imamo najmlađu sestru koja je profesorka u muzičkoj školi klavira i mi smo nas dve sestre... Dakle, kompletna muzička porodica. Da, mi smo se jako trudile da ona ide u muzičku školu i mislim da je znanje nekog instrumenta i sviranje instrumenta je jedna divna stvar. Pa čak i kao vrsta nekog hobija. Mislim da to obogaćuje, da to kod dece razvija posebno određenu vrstu inteligencije i mislim da je to stvarno jedno bogatstvo. Bez obzira da li vi kasnije svirate taj instrument ili se bavite muzikom ili tako dalje. Ali povede vas prosto da svirate. Evo, ja imam sina koji svira gitaru i onda primetim kad ima neki problem, on uzima gitaru, ne pipa danima. Jeste, i onda sedne i krene da svira. I ja shvatim, prosto kao da razgovara sa njom. To je taj način. Meni je gitara u životu, ja mogu da kažem, da kroz život od odrastanja, puberteta i tako dalje, je bila moj svetionik, definitivno. Muzika i gitara je nešto što je uvek, kada god sam bila tužna ili kad god, to smo baš i pričale, snimile smo nedavno dokumentarac pesmom Da život slavimo i kada smo snimale, nismo snimale zajedno. Nataša snimala posebno, Jelena posebno ja. I nismo znale šta će koja da priča. Sve tri smo rekle tu rečenicu. Muzika nam je bila svetionik. Zato što je to nešto što god nam se dešavalo u životu. Ona vas je okupljala i držala kao neka vodilja. Reci mi, Nevena, pomenuli smo da ste bile na različitim festivalima, čuli su vas, da kažem, od Olivera preko Đoleta Balaševića i ostalih. Čije ti je mišljenje onako značilo? Ko vam je rekao, dobre ste, niste dobre, morate da popravite? Ili su... Mnogi su tu bili, recimo, kada smo snimile pesmu Ihli bedih na samom to početku. Po čemu ste i postale? Da, recimo, veliku podršku smo imale od Vlade Georgijeva. Recimo, čak, on nam je stvarno tada, mi smo izbacile kao singlu, on nam je tad puno pomogao. Kasnije smo stvarno dolazile u kontakt sa mnogim umetnicima, divne reči, recimo,
Josipa je bila tu koja nam je dala podršku. Oliver je, kada smo dobile Runjićevog galeba, on se tada našalio, rekao je, cure, čestitam, ali kako ćete podilit, ko će dobiti krilca, ko batačiće, kako imate jednog galeba. Tu nam je čestitao, jer kako, mi kada smo otpevala njegovu pesmu koju je napisao Zdenko Runjić, stvarno je nama, ajde kažem, bio stvarno veliki kompliment, jer izvodite nečiju kompoziciju sada u nekom drugom aranžmanu. I tako, mnogi su stvarno tu bili i sveta muzike, ali i neki koji su, ajde da kažem, iza koji su nas podržali. Vam je mišljenje itekako bilo stalo. Kakva je saradnja sa recimo pop izvođačima kod nas? Da li se konsultujete sa nekim? Da li vam neko nekad ovako kaže, ajmo malo da sarađujemo, da radimo neke duete? Jeste imali takvih situacija? Pa jesmo, mi smo stvarno sa puno njih sarađivali. Imamo, čak mi smo jedan album izdale koji se zove Obradujme, gde imamo obrade, pa smo otpevali Žutu ružu s Dunava sa Bebekom, pa zatim tu imamo pesmu sa Jasnom Zlokić, pa divno je bilo otpevati pesmu sa Anicom Dobrom, koju takođe obožavamo, gde je to, da kažem, negde i presedan, i kad smo je nazvale, Anice, snimit ćemo duet s tobom, pa kako sa mnom, kako ću ja to otpevati. Ono ispalo je fenomenalno. Mm-hmm. Tako da imamo stvarno kolege i koleginice sa kojima smo sarađivali i volimo da eksperimentišemo, volimo i da radimo, recimo, sa instrumentalistima. Negde to planiramo isto u budućnosti sa, volimo takođe da radimo sa mladim umetnicima, kada smo pisale pesmu za Balaševića, Panonskom mornaru. Deo teksta je napisala jedna mlada umetnica iz okoline Novog Sada, koja do tada nije bila poznata, ali izbacila je tu pesmu, to jest tekst koji je bio posvećen Đoletu, i kada vidimo tako nešto, mi odmah odreagujemo, nemamo, jer negde smatramo, smatramo da u stvari je krajnji produkt koji nastaje iz toga bitan. Najvažniji. Najvažniji. Tako je. Dobro, pričale smo malo i o planovima. Za kraj hoću da pomenem ono što si mi rekla i negde da mi je onako ostalo u sećenju. Kaže, nismo bile dve godine, a onda se pojavimo, održimo koncert i mi nemamo pojma da ljudi znaju sve naše pesme. Kao da je trebalo da se dogodi ta neka pauza da bi oni naučili sve vaše pesme, jer prosto se onako, mislim, realno i sama znaš sa određenog albuma, dve, tri tu vrte na radio stanicama, a onda ako zavole vas, vašu muziku, ljudi prosto nauče sve ono što ste radili. Ima baš ta jedna scena koja, kada mi smo pred kraj 2021. izbacili pesmu Tamburaši, koja je nama jako... To je rađeno jako... za seriju jednu, je li tako? Nije. Tajna vinove loze pesma je rađena, da. Da. A Tamburaša smo mi izdale i nama je onako jako emotivna pesma, da kažem, posle te pauze od korone i svega. Dobro. I mi posle toga imamo koncert, možda dva meseca u Osijeku, u hali. Dobro. I dolazimo i sad pravimo uvod. Koje sada ćemo opet odsvirati novu pesmu koja je izašla u decembru i krećemo da pevamo i cijela hala počinje da peva. Da. I to je, naravno, imamo i taj snimak, mi smo se čak i rasplakale, jer je za nas stvarno bilo jako emotivno. Jeste, pauza ta je nekako učinila, u životima je napravila mnogim svakakve neke situacije. Tako je. I ljudi su možda i više slušali muziku, uželeli su se koncerata. Mi smo imali različite faze, ali je negde iznedrilo neke nove pesme. Te dve godine mi smo stvarno puno, puno pisale, jer nismo bile koncertno aktivne i dogodila se... Bile su produktivne ovako. Da, mi smo puno pisale pesama, Jelena je uradila knjigu, uradile smo dokumentarac. Ja sam, recimo, snimala jednu emisiju o mentalnom zdravlju, pošto inače sam završila psihologiju i negde sam ja bila to stavila sa strane, jer naravno muzika je nešto čime se bavim. Tako da smo mi stvarno puno toga uradile i divno da je publika to prepoznala i što sada, evo, svi ovi koncerti
i ove turneje koje dolazi sad i proleće i leto, možemo da dođemo i da stignemo do svakog grada i da to odsviramo ljudima. Divno. Dolazite u naš grad 7. aprila. Tako je. Jel otkrivaš nam koja će biti prva pesma? A ne mogu vam otkriti koja će biti prva pesma, ali je... Ali zagrijeće srce. Tako, tako je, tako je. Ali ljudi uvek pitaju, ja uvijek libe dih. Ili... Evo, mogu da kažem, evo, nek bude ta pesma iz serije Tajne vinove loze. Neće divna biti prva, ali je divna pesma. Jeste, jeste. Jedna od dražih pesama koju je napisala. Onako, ja sam neko ko ne pamti te pesme iz... Pa i Bolje život, kad je bio, gledala sam ga 800 puta, nisam ušto znala reč. Ali tam je negdje onako ušla divna pesma. Puno hvala na razgovoru, na izdvojenom vremenu. Hvala vama na poziv. I doći ćemo. Jel' tako? Dakle, 7. aprila The Frajle u Gradskom kulturnom centru. Nevena Buča je bila moja gošća večeras. Vidimo se za 7 dana. Pozdrav za prijatelje, prodavnicu Šumadija, butik Lux Edition i za cvećaru Vivaldi. Ostanite uz portal Užice oglasna tabla. Sna, sipo sat od kucava, gledam zvezde, padalice, smišam slatke smizalice, da te vidim, a što pre, misli moje srbe me. Bog se igra ovaj put, dao mi te za usput. Pišem, tebi pevam, ja bez sebe nemam strah. Hej, neka, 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 moja ljubav tebe čeka. Nema mira, pa ti sviram, ja te ljubim na sam nas. Za usput, kao tajnu da te imam, da te krijem tu pred svima. Tajne baš ne prodajem, al me osmeh odaje. Hej, neka, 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 ja te volim iz daleka. Tebi pišem, tebi pevam, ja bez tebe nemam strah. Ja te ljubim.